veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati šta to meni nervira u IT, PC i gaming industriji. Ok, znam šta ćete reći da vas nervira. Pa ne znam što ćete reći da vas nervira, ali znam šta mene nervira. Ajde, počet ćemo od gaming industrije. To što ljudi misle da moraju da imaju dobru mašinu da bi igrali, zapravo to nije tačno. Da li ste prešli neku staru igru? Znači, toliko ima dobrih starih igara koje verujem da vi niste prešli. Što ne uzmete od igrati tu igru, a ne da kukate kako nemate računa za GTA 5? Imate računa za GTA San Andreas. Imate sigurno računa za GTA San Andreas. Imate računa za Resident Evil 1 do 3. To su odlične igre. Imate računa da pokrenete emulator, da igrate Crash Bandicoot. Koliko vas je igralo Crash Bandicoot? Pa verujem da je mala većina vas igrala Crash Bandicoot. To je zapravo igra za PS1 je bila. Onda ima PS2 i tako dalje. Sad su radili remaster toga i nadam se da će izaći za PC. E sada, šta me još nervira? Nervira me to što mora da igrati u 60 FPS. Što mora da igrati u 60 FPS-a? Ja sam verovao ili ne, igricu koja je tražila, verovao ili ne, 256 MB RAM-a, igrao sam 128, ali šta se desi? To je bila igra, nije Euro Truck Simulator, to je bila 18 Wheels of Steel Across America, to je preteča Euro Truck Simulator gde vi vozite kamionče po Americi. Da, Dule, sigurno čemu se radi, Dule kamionče iz Kragovica. E sada, zašto me nervira kada kažu mora da igrati u 60 FPS ili igrica neće da bude igra, nije igrica. Ili igra neće da bude onako dobra kao kad je 60 FPS. Zapravo nije tačno. Ja sam sa kamionče, nisam imao dovoljno rama i igra u bugu da bi se taj ram ono, ispraznio, ušao na novi podaci i pap u bankinu. Pap u bankinu, mene se razbiju jajce i ja vozim kamionče bez ikakvog profita. Šta da kažem, to je nekada bilo veoma zanimljivo i nervirali ste zbog toga. Sad ljudi kažu mora da se igra u 60 FPS-a, pa ne mora da se igra u 60 FPS-a, može da se igra i u dobrih 30 FPS-a. Sve preko 30 FPS-a je odlično, verujem da je odlično. Čak i ako vam seca šta ima veze, ljudi uživajte u igri. Šta me vi sad nervirate, to vam nervira me još da morate kupiti igru. A niste vi krivi, jednostavno krivi su i youtuberi i twitcheri. I svi ti ljudi i developeri, okej, ne mogu da krenem developeri, oni pravi igricu da bi se kupili, da bi kupili igricu, a ne da bi mi krekovali tu igricu i da bi igrali besplatno. Ali nervira me što dosta youtubera gura neke igre koje se plaćaju, to debelo se plaća, recimo PUBG, plaća se 30 EUR, koliko nas stvarno ima da izdvoji 30 EUR za PUBG? Pa ne tako veliki broj, ali to je samo jedna igra u gomili za koju trebate izdvojiti novac. Okej, pričao sam klip gdje trebate stvarno izdvojiti novac i zbog čega. Koliko stvarno podržavate tu igru, trebate izdvojiti novac da bi sljedeća igra bila još bolja. Ok, imate neki klip, imate klip na našem kanalu pa pogledajte u vezi toga. Ali to me strašno nervira. Ok, stvarno šta me nervira, nervira je to da računa mora da svetli. Pa ne mora da svetli, što mora da svetli, evo meni stoji u nekom ćošku i uopšte ga ne vidim. I što bi mi računa svetli koga ne vidim? Što mora da bude strana otvorena? Ne mora strana da bude otvorena. To su jednostavno od prije par godina počeli ljudi da forsiraju i nervira me što svi redom to deci utuvljaju u glavu da mora računa da svetli da igrati u 60 FPS-a na maksimalnoj ultri, znači ne ultri, ne high, ne, nego na maksimalnoj ultri sa sve upaljenim waysyncom, anti-lasingom itd. itd. Ljudi, ne morate da igrate na maksimalnoj ultri, ja sam igrao na low, secalo mi, opet sam uživio u igrama, igrate igru poput StarCraft 1, StarCraft 2, Warcrafta. Igrate te igre koje stvarno ne treba neki računar da biste igrali, onda računar ne mora da svetli, ne mora, imat će 60 FPS-a. Ljudi, stvarno me neke stvari nerviraju i to, da kažem, dosta sajtova, tech sajtova u Srbiji gura, mora računar da svetli, jednostavno mnogo klipova se snima da mora računar da svetli, ljudi ne mora računar da svetli, niti mora da imate GTX 1080 Ti da biste zabavili, evo GTX 750 Ti vidite kako se zabavljam na bilo koju igru koju želim da pokrenem, ja se zabavljam, verujem ne. Ja sam se iznervio sad, stvarno. Ok, neću više tupiti, dosta se tupio, a mi se igramo u nekom radu klipu, ćao!